Sekundu. Dobroveče i dobrodošli. Da li se čujemo ili nam treba zvučenje? Čujemo se. Pre nego što započnemo večerašnju tribinu, red je da se podsjetimo da je na današnji dan u bombardovanju Beograda stradala i Narodna biblioteka sa vrednim knjigama i vrednim rukopisima. Mislim da, da to treba se kaže na početku ove tribine. Večeras imamo još jednu iz niza tribina i koja se zove Knjižne radionice. U toj tribini autori čitaju svojih neobjavljenih rukopisa i naravno razgovaramo o tim rukopisima. Večeras će nam čitati Svetlana Porović Mihajlović i Marko Krstić. Pa bih ja zamolio Svetlana nam prvo nešto kaže u svom rukopisu, a zatim nešto pročita. Dobroveče svima. Jako je lepo kada u ovom našem domu književnika vidimo toliko lica i baš na današnji dan kada je stradala biblioteka, kad je Beograd bio bombardovan prvi put u toku Drugog svetskog rata, eto nešto se novo rađa, a za te knjige koje su nastradale, neke nove knjige kolega Marko i ja ćemo da doprinesemo. Drago mi je što posle dugih pitanja je li ima šta novo i šta radiš i neodređenih odgovora na to pitanje, sada mogu da kažem da ima nešto novo. Nisam baš ni sama sigurna šta će to do kraja biti, ali svakako mi je veliko zadovoljstvo da to podelimo zajedno. Prvi odeljak koji ću čitati je iz nove proze koja nastaje. I za one koji su ranije čitali moje knjige, verovatno da bi im na prvi naslov tog odeljka bio jasan, a taj je Ni duda, ni mirisa. Za one koji se tek spremaju da čitaju moje knjige, da čitaju ono što ja pišem, evo drugog naslova koji se zove Doktorka Džeki i gospođica Hajde. Stani. Ovo već opasno liči na paniku. Zatvori oči. Snažno udah. Pa izdah. Do kraja pluća. Idemo ponovo. Udah. Izdah. Izbaci to iz sebe. Sad pliće. Lagano. Pusti neka traje. Udah. Izdah. Udah. Izdah. Ne misli ni na šta. Samo diši. Tako je već bolje. Opa, neko je ponovo ustao zbrda zdolisan. Loše si spavala. Ja, slično bi jutros moglo da kaže pola zemaljske kugle. I da se ne lažemo. To sigurno neće biti tvoja posljednja takva noć. Sinoć nisam htjela da se mešam. Zatvori oči, diši ne diši, duboko pliće, ne misli ni na šta i ostalna pasivna zavaravanja. Zver treba tući pravo među rogove. Hajde, raspali. Sve razumem. A ko bi bolje umeo? Ali ja ti, draga moja nadri doktorko, neću podilaziti. Hajde da objektivno sagledamo stvari. U komadu si. Dve noge, dve ruke, glava na ramenima i sve radi. Mada trenutno u priličnom haosu skromno cenim akutno stanje četvrti stepen. Ipak, činjenice su činjenice. Sama si ustala iz kreveta, sama si obavila toaletu, sama si se obukla u svom stanu, sa terasom, na policama, što nepročitanih, što nedočitanih, ima knjiga bar za dve solidno hladne i duge zime, laptop, štampač, vrlo pristojan internet, sopstvena radna soba, još i poveliki sto u trpezari s pogledom na terasu, a ti, hop, pa u najcrnje crnilo. Ni slutila nisam da je stvar toliko odmakla. Priznajem, ima tu i moje krivice. Dozvolila sam da me zavedeš. Vidim, ujutro uredno uključuješ računar. Sediš za njim, pohvalnih ohoho sati. Deluješ usredsređeno, tastatura se solidno često oglašava. Mislim, to je dovoljno. Otkud meni vreme da zagledam u detalje šta radiš? Onoliki posao me čeka čim otvorim oči. Gde piše, šta piše, ko piše? I najtanji tabloid danas ima neki tekstić o kulturi. Pa šta je novo objavljeno, šta je najavljeno, kako se drži konkurencija,
Onda, gde treba otići, koga treba videti, šta treba zaobići, a tek blogovi, sajtovi, Facebook, neću valjda na tebe vezanu vreću da se oslanjam. I eto, čim malo popusti pažnja, pobogu. I ja imam samo dve ruke. S tobom, teretu moj, ni oktopod ne bi mogao da izađe na kraj. Naravno da te slušam. Šta drugo radim čitavog jutra? Ne komentarišem zato što znam da ti se neće svideti šta mislim, eto. Ne izazivaj me, boleće. Dobro, sama si tražila. Situacija je prilično očigledna. Kad razgrnemo tvoju baroknu elokvenciju, šta ostaje na čistini? Hajde, pogledaj sama. S takvim žarom, mazohistički se oblivati samo sažaljenjem, za mene ima samo jedno ime, patetično. Otrcano banalan kliše. Čemu tolika žestina? Mogu ja i da ne budem iskrena. To ipak neće promeniti istinu. Od iluzija ti, draga moja, nemaš ništa, ja imam još manje. Mada ne vidim nikakvu korist ni od ove njanjave jadikovke. Ali ako je tebi lakše da nad sobom lamentiraš, hajde, nastavi, izdržat ću i to. Vidim. Biće ovo jedan od tvojih gorih dana. Pa šta? I to je za ljude. Preživećeš. Hajde, skuvaj kafu, pa na terasu. Gledaj u šumu. Dole zeleno, gore plavo, ima i sunca. Hoćeš više? Ej, dušo moja, to je tvoj problem. Preterana očekivanja. Misliš, neko će željeni život da ti pruži na tacni? Tvoje je samo da otvoriš oči i gotovo. Vaše visočanstvo, izvolite današnju dozu. Pola kilograma sreće, 300 grama spokoja i deka i po zadovoljstva. Ne ide to tako lutko lepa, nešto si pobrkala. Ima da se dobro opučiš i pomučiš za svaki komadić vredan življenja. Ne kažem, nije da sasvim nisi u pravu, ali hajde da trezveno razmislimo. Za početak, nađi mi onog kome se to bar jednom nije desilo. Pusti sada pitanja zašto meni, zbog čega sada, dokle će da traje. Ne bira to ni doba, ni čas. Samo stani. Pa jedan dan, drugi, treći, 50. 105. Ni curka, ni kapi. Niht, rja, nada. Skloni šake sa ušiju kad ti govorim. Dakle, ništa. N, I, Š, T, A. I onda? Očaj, alkohol, tablete, ne daj Bože nešto gore. Nije nego. Tako jednostavno se nećeš izvući. Ne, dok sam ja živa. A, Boga mi, nameravam da poživim. I to, za razliku od tebe, i zdrava i prava. Hajde, trgni se. Druge valjda sa svih strana oblivaju čisti nektar i ambrozija. Reči same teku potocima, a ispisane stranice sleću li sleću jedna na drugu čitavi tabaci. I to litera, tora s velikim L. Ma toga nema ni u raju. Pisanje je mnogo bliže paklu. Da raščlanim. Fiziološki, grčevi u prstima, sevanje u zglobovima, bol u vratu, leđima i onom ispod, muka u želucu, tremor, nesanica. Mentalno-emotivno, strah, nesigurnost, večita sumnja, panika, očaj. Posrtanja, padovi, lomovi, sigurno, samoća, svakako. Šta god da te od ovog snađe, ma nek se sruči sve zajedno šta smo rekle. Rad, rad, rad i samo rad, to je jedini odgovor. Ne mora uvek grumen, i zrno je vajda. Tvoje je da kopaš, ja ću ostalo. Jesi li ti normalna? Kakav format cete spopao, da se nisi usudila? Ma neću da čujem ni k od kat, dalje prste od tog dilit. Čuj, molim te, gospođa bi da briše, cepa, uništava, moj život da prekraja. A toliko sam u tebe uložila, sram te bilo, nezahvalnice jedna.
Bože, sačuvaj, sakloni, sa kim sam ja zarobljena u istom telu? Tako mi i treba kad mi ego zinuo na umetnost. Hajde, priberi se, nemoj ja da te pribiram. Gledaj, slušaj, misli, sve je tu oko tebe. Budak u ruke i udri. Pa kad stigneš do ašava i lopate, već će lakše ići. Meni je najlakše da popujem, jel? A da li si ikad pomislila koliko mi je najlakše što tebe trpim? Najlakšije. Teglim te sve ove godine, ko najgor jamalin. Kameni grad da sam uprtila na leđa bio bi mi manji podvig. Ovog puta baš ti preterala. Dosta je bilo. Ako si luda, crkavaj. Mene više nećeš vući u ambis. Ja preuzimam komandu. Hajde objektivno, hajde trezveno, hajde priberi se, hajde trgni se, ako mi samo još jednom za hajdeka. Da sam ne znam šta uradila, do sad bi me pomilovali. Ova je doživotna robija. Rad je jedini odgovor. Toliko sam u tebe uložila. Gledaj, slušaj, misli. A tek ono, budak u ruke, pašovi, lopata. Anđela bi izludela. Hej, gospođice, hajde. U srpskom rečniku postoje i reči obzirnost, uzdržanost, skrušenost. Sad se praviš da me ne čuješ, kao spavaš. Odakle ti pravo da meni oduzimaš san? To njeno neiscrpno, drsko, pompezno razmetanje samonabeđenim savršenstvom, uvek s visine, nadobudno, patronizirajuće, taj neutemeljeni optimizam opšteg smera, ta bahatost s kojom odseca i sudi, ona, velemajstor opštih mesta i demagogije. Svaka njena dobronamerna podsticajna reč ima rep ili podtekst, najčešće oba. Ne da smiri, pomogne ili reši, već da omalovaži, unizi, pokoleba, okrivi, aspida. Kakav kameni grad, Himalaji su perce za nju. Otkad sam prvo slovo napisala, ona zvoca, procenjuje, analizira, kinji, vivisekcira, pametuje, propisuje, ustrojava, naređuje, kao da ima 1862 mozga, a ja, ni jedan. Šta me briga kome se sve to i koliko puta desilo? Ovo je moja spisateljska kriza. Marko Krstić. Dobro večer svima pre svega. Meni je drago da sam ovde večeras pre svega sa Svetlanom i to je onako zanimljiv jedan pre svega doživlja jer se mi znamo i ovako i van ovih naših događaja i baš mi je bilo zanimljivo kad mi je Dejan poslao da ću s njom da čitam večeras jer pišemo različito i mislim da će to vama takođe biti zanimljivo. Pa nego što počnem čitam da kažem par samo reči o ovom rukopisu. Radni naslov je El Paradiso. I prosto roman se bavi setom intime muškarca i žene. Pošto mislim da koliko god da je danas ta priča ovde i kod nas i u svetu ušla previše u neki privatan život, s druge strane mislim da je interesantno zapravo pokazati onako kako jeste. To je svoj roman, ovaj roman bi trebalo da odgovori na pitanje kako jeste. I da prikaže onako kako zapravo jeste i koji su to problemi tog našeg sveta intime, jer za mene je svet intime, to je definicija intime za mene zarobljena istina. I ja iz tog ugla posmatram ovu temu i tako je tretiram. Ja je napomenuo na početku da je večeras, to je danas godišnjica bombardovanja biblioteke i Beograda, pre svega koji je 7 puta bio bombardovan u 20. veku. Inače, taj napad se zvao Strašan sud. Ali ja se nadam da ovo što budem čitao večeras neće biti Strašan sud za vas. Na 5. spratu moderne zgrade, ugnežđene u polu tamu stajliš stana, na ugodnom krevetu obuhvatamo jedno drugo u pitonskom zagrljaju.
strast u vazduhu širi se po sobi, oživljava kamenčiće po zidovima koje je ona skupljala na putovanjima. Izranjaju detalji sa mora i iz mora. Ljubičaste zavese maš, pozdravljaju naša tela. Pravi mali resort na Maldivima iznad autokomande. Gotivan chill-out mix sa plaža Rio de Janeiro, na kojima jedno vreme sunčala svoje telo, dopiri iz dnevne sobe. Baram, baram, bam. Baram, baram, bam. Grlimo se majmunski prisno, kao da se znamo čitav život. Tela su nam opet gladna, stapanja u jedno. Probuđena alavost, ne da mira, poziva na uzbunu, napad, borbu, revoluciju, rat svetova. Prvo predigra. Školjku moraš da pripremiš, otvoriš, zaintrigiraš, ako želiš da dobiješ biser. Razvezujem njen crni svileni kimono. Prelazim prstima preko žednih usana. Tipkam po njima u ritmu baram, baram, bam, baram, baram, bam. Usno joj poigravaju. Pulsiraju od tog ritma, ona zatvori oči boje kolumbijskog smaragda, prepusti mi se. Provučem prste kroz meku kosu, pomazim je po vratu, stegnem ga malo, neprimetno i nežno, kao mali vid dresure. Pustim da prođe sekund, dva, tri. Privučem je k sebi. Sve počinje od poljupca. Sve. Mačujemo se jezicima, divlje. Tuše, jedan, drugi, treći. Zaigramo sambu, zaplešemo tango, zapalimo vatromet. Zavrti nam se cela soba. Med se razliva po usnama. Kaplje varničimo. Survem joj jezik u grlo, obmotavam ga oko njenog. Ugrize me za gornju desnu usnu, hoće da me zaboli, otruje, inficira. Vratimo joj ugriz, da zaboli i nju, odvojimo usne. Med curka sa njih, ne krv. Obližem svoje usne čeljusti. Polako se spustim, mirišem, njuškam svaku liniju, svaki prevoj, svaki pregib, svaki usek, svaku tačku antički skladnog tela. Ližem je od kuka sa spoljne strane, ljubakam se sa utegnutim listovima. Zastanem kod zgloba obavijenog tetovažom. Motiv nije toliko važan koliko savršeno uklapanje na tom mestu. Poljubim centar teta, počastim se njenim prstima koji su laku boje zrelih višanja. Divno stopalo, usko, bešćukljava, neravnina, nepravilnosti. Model koji se najbolje vidi u štiklama, a najlepše kad je boso, bez obuće. I šake su identične, lepe, jake, pravilne, prsti dugi, nokti ravnomerni, do ivice jagodica, nalakirani kao i nožni, iste boje, istog premaza. Vraćam se nazad, ljubeći je sa unutrašnje strane, probijem se do butina, tih vilinskih krila. Uhvatim je za noge, raskrili, stavim ih na moja ramena. Igram se prvo oko prepona. Obožavam taj deo tela, ispitujem prostore izdepiliranosti. Stenje izvija se. Pređem nosem preko prepona, poljubim ih. Udahne mirise imaginarnog slova V. Rastopljena čokolada, sočno voće. Počnem da je lickam. Baram, baram, bam. Baram, baram, bam. Jezikom se zaletim u raj. Zašihljaj ženskog izvora, a telo joj se zatrese, zgrči od miline. Grickam usmine, uvlačim, hoću da obrišem sve prethodne posetioce. Nemoguća misija. Hoću da je ja obeležim, markiram. Ovo je jedina droga koju vredi konzumirati. Usisam je celu, toliko me razludeo njen ukus da ne želim da se ovo nikad završi, nikad. Podignem pogled da vidim kuda je vodi moja igra. Da, izbezumljena je, podivjela skroz. Ah, kako je ukusna. Pridignem se pijan, obližem se, kleknem iznad nje. Gleda ga sa slabošću, pokornošću. Pokloni se, prihvati ga celog kao svoju sudbinu.
sklopim oči, da što bolje proživim ovaj trenutak, da i ja nestanem. Radi to iskusno, prefinjeno, sofisticirano. Gladim je po kosi, milujem po temenu, moja je. Preuzme ga rukom, počne ga prevlačiti toliko nežno da mi malo i zasmeta. Slobodno ga stegni malo. Zastanjem od jačine njenog stiska, zabacim glavu nazad. Uzmem ga u ruku, kružim njime u njenim ustima. Drugom rukom štipkam je za nabrojklu bradavicu. Vreme je da utisnem svoj žig, da je pečatim, posvetim. Izvučem ga iz nje, pritisnem svoje usne na njene. Želim da se ljubimo, da se pljuvačka njena i moja, ukusi od nje i njega spoje u jedan poljubac. Nema gađenja, samo slađenja. Skršit ću je sad. Raširim joj noge skoro u špagu. Uronim u nju kao u svoje prošireno kraljevstvo, ona prodahta, preda se. Oči ne otvara, ne gleda u dželata, spasitelja. Ubijam je, vaskrsavam. Brutalan sam, bezobrazan, hoću da je uništim, proslavim, poništim, zagrlim. Hoću da ovo traje večno. Ovo je život, svetlo, sreća, smisao, postojanje. Smrt. Sisam joj palac desne noge, hoću da ga otkinem od stopala. Progutam kao nafor. Držim je čvrsto, ne daj moj da mrdne, mrvim je, prikucavam za krevet. Samo da što dublje, intenzivnije oseti moje prodiranje. To voliš, a? To, a? Hoćeš da budeš moja kurvica? Da. Puče mi nešto od mozgu od tog java. Okrene me po trbuške, prepustila se mojoj snazi, sirovosti. Gipka je kao vidra, elastična, sposobna za svakakve poze. Savijem joj nogu u stranu da mogu da skeneram tetovažu oko zgloba. Otvorim prolaz, sa strane zaskočim kao gepard u lovu na antilopu. U glavi rojevi pčela nadiru, bockaju svuda, po glavi, mozgu, telu, očima. Dajem joj sve što imam, totalno, ultimativno. Sav lud ljubim je uz kičmu, pršljenove, lopatice, vrat, svugdje gde jezik pronađe put. Poklopim se preko nje. Zagrabim je za ruku koja me stegne kao škorpina. Popusti me malkice kao da hoće da beži, a neće. Napajam se grupom tetovažica na unutrašnjem delu ruke ispod dlana. Nabijam je, navlačim, razvaljujem. Daću joj svaki atom svoje snage samo da vidim i osetim na završni urlik. Premeštam ruku na beli vrat, njenu erogenu zonu, na kojem je ucrtan jednostavan tet, dva kružića, jedan u drugom. Smačem je po kružnicama, prešnicima, unutar krugova. Raspuče se na hiljadu delova, zajedno. Umirem. Umri, pomislim, i ja ću sa tobom. Uhvati me za vrat, jako, moćno, da boli malo, koliko treba. Manijački škrgućim zubima, vilica mi vibrira, umire od milja, sladosti, topi se i nestaje u vrtlogu. Nabijem joj, kaži prst, usta, potom i veliki, a ona ih posisa svom snagom. Kožu bi mi skinula da može. Ustani, dođe da na kraj krevete, lepo se namesti. Onako ako ti znaš. Aha. Ona brzo skupi noge, savi se u kolenima, nalakti kao mačka u teranju. Ne želim odmah da uđem, balavim, cokćem, mazim je, prstenujem, podmazujem. Čujem kako prede. Stavi ga. Ne još. Dođi, poludeću. To i hoću. Da poludiš. Da se izbezumiš. Prodirem kratkim, snažnim trzajima, držeći ih za kukove. Sve mislim da nije dovoljno da može još. I može, uvek može. Baram, baram, bam. Baram, baram, bam. Nestajemo oboje, gubimo se, meljena sila inercije. Rukama gužva čašav, glavu zabija u posteljinu. Hvatam je za kosu, skupljam je u rep, još silovitije krenem. Potpuni kadar.
total. Vidi me kompletno na kolenima i rukama, verujem da je imam celu, da je u mojoj vlasti, da je moja. Šljapkam je, udaram silovito, a otici mojih dlanova ostaju na guzovima koji mi se zadovoljno smeškaju. Boli je, boli, ali prijaju. Osećam da je blizu. Još koji trzaj, još koje zakucavanje, dezintegrisat će se potpuno. Evo ga. Grimasa na licu, erupcije u telu. Na trenutak ona zabaci glavu nagore, sva se strese, zadrhti. Prsla je od intenziteta. Volio bih da sam sada ti. Kako si lepa. Nije pustila ni glasa. Ništa. Sabila je sve u sebi. Sladostrasni tsunami je prošao kroz nju. Spolja nečujno, ali rušeći, vrišteći, klicajući unutar tela. Da, čuo sam to. I dalje sam u njoj, drži mi je da se što duže napaja mojom životnom energijom. Si blizu? Dođi vam. Šta hoćeš da uradim? Klekni. Poslušaj me bez pogovora. Poprem se na krevet, držim je za glavu obema rukama. Nabadam je. Snimam kako se negovane pete, skupljene ispod guze, pomeraju ritmu mog nadiranja. Izvučem ga, šamarem je njime. Po obrazima, očima, ustima, svuda. Odjekuju udarci, poljupci. Bahanališem se do kraja svog intelekta. Blizu sam. Ona oseti to, pa se spusti jedan sprat niže u njegovo podnožje i zaigra pohotljivu igru ustima. Tonem i letim, na pragu sam pomračenja i prosvetljenja, uma, sunca i meseca. Kontrolišem isticanje, usmeravam ga na njena bedra jedra. I ja ne ispuštam glas, sabijam ga, kanališem u sebi, subordinišem ludilo na taloženi bes. Oslikavam svoj portret, tuširam ga, potpisujem. Porudi me poslednje kapi i ona prihvati ukus slatke mente. Kako je bilo dobro. Ti si lud? Jesam. Kleknem pored nje da poljupcem zatvorimo krug. Ona me poljube, ugrze još jednom, odvoji usne od mojih. I svi oke izvuče paket vlažnih maramica, počnem da se briše po telu. Nestade moj portret kao da ga nikad nije ni bilo. Do sledećeg puta. Uzmem ja maramicu, obložim ga njome. Urolam ga kada se malo rashladim od nezapamćene vreline. Uvek to uradim. Ona se nasmeje kao da je prvi put videla takav način hlađenja. Možda i jeste. Ne zanima me. Zadovoljan sam, srećan, ali praznog, tupog uma. Lica bez ekspresije. Ravna linija. Razmontiran sam, fizički ispražnjen, mentalno isceđen. Da li je i ona? Nije. Kao da je dobila krila. Oksitocin, hormon sreće posle orgazma, ima dva lica sreće. Dajemo im sve, one dobijaju sve. Jedan lagani skok sa kreveta, odlazak po tuš, potvrđuju to. Začuti na laptopu brazilski chill out mix, baram baram bam, baram baram bam, sve u mojim ušima. Zaspaću od konačne iscrpljenosti. Hvala. Svetlana. Lepo je deliti sto i književno veče sa kolegama i posebno je interesantno kad su pristupi stvaranju svetovi koji svaki imaju svoju osobenost. I spremila ja jesam šta se dalje desilo sa doktorkom Jackie i gospođicom Hajde. To ćete ipak morati da sačekate kad bude celovita knjiga, jer u međuvremenu
baš zbog svih tih naših svetova u kojima mi stvaramo, suština je da negde ti svetovi ipak jesu uronjeni u stvarnost, odnosno tiču nas se umetnički, ali svet u kojem živimo svi zajedno i sa vama nije onaj koji je odmetnut od naše celovitosti. Zbog toga, umesto nastavka ili nekog novog izvatka iz ove proze, ja ću pročitati nešto što i te kako nas se tiče. I nešto je što je duboki moj utisak, a u suštini desilo se ove subote. Pa eto, ja svoje literarno mesto ustupam nečemu što mislim da je za sve nas važnije. Izdati jadnici i jadni izdajnici. Nebojša Dugalić napušta Srbiju. Još jednom smo poraženi. Glumca Nebojšu Dugalića upoznala sam tokom zajedničkog rada na predstavi, pre 6 godina. Bilo je to trenutno otkriće dubokog umetničkog prepoznavanja, radosna spoznaja krupnice, znanja, umeća i veština, početak decentnog, toplog prijateljstva. Od tada upoznajem i čoveka Nebojšu Dugalića, učenog, mudrog, dostojanstveno vrlog, nadasve plemenitog, onog od retke sorte. Dobro znam koliko gubimo. Od februara pokušavamo da se vidimo. Želja ne može baš uvek da savlada nemogućnosti. Uz sve ostalo, Nebojša igra u 10 pozorišnih predstava, toliko sam ih bar ja prebrojala. Najzad, sreli smo se u subotu, 4. aprila, u glumačkom salonu Jugoslovenskog dramskog pozorišta, posle odigrane predstave Izdaja. Baš tada, baš tu, baš tako, ima neke simbolike u tome. Izdaja. Izdaja vrlina, izdaja talenta, izdaja vrednosti uverenja ideala, izdaja logike, izdaja razložnosti, izdaja radinosti, izdaja poštenja, dostojanstva, izdaja mere, izdaja čudorednosti, izdaja pristojnosti, izdaja ljudskosti. Ne, ne govorim o predstavi. Izvinite, Nebojša, dragi prijatelju, što ću o vama, zapravo više o nama, ostajućima, zatamničenim izdajničkim čutanjem. Pristajanjem. Nebojša Dugalić je počeo profesionalno da glumi u 21. godini. Diplomirao je sa 24. Sa 28 godina je postao šef katedre glume na Fakultetu dramskih umetnosti. U 31. godini izabran je za vanrednog profesora, a sa 37 godina postaje redovan profesor univerziteta. U pozorištu, na filmu, televiziji, radiju odigrao je preko 100 uloga. Ostvario je 30 režija, izveo je 5 glumačkih klasa, oko 70 diplomiranih glumaca. Za umetnički rad dobio je preko 40 nagrada, 13 internacionalnih. Ovog maja Nebojša navršava 45 godina. Oženjen je glumicom Draganom Dugalić, sa kojom je roditelj 5 dece. To su činjenice. Nebojša Dugalić, srpski glumac, reditelj i profesor glume, nedavno je sve njih 7 prijavio za iseljeničku vizu za Kanadu. Nema prava, rekao mi je, da dalje osujećuje budućnost svoje dece. Tamo, rekao je i to, radit će bilo šta što mu bude dostupno. To su također činjenice. Tačnije, to su posledice. Od razmenjenih mailova u februaru utrkujem se s vremenom. Rešila sam da pogledam sve Nebojšine predstave, neke drugi, treći, četvrti put, svejedno.
nedovoljno. Moram, makar još jednom, da doživim, ugrabim, otrgnem od neumitnosti to njegovo čudesno nešto dok je tu. Moj tihi pohod nije bio nameren da se obznani u javnosti, nije se nje ticao. Bio je to moj lični čin, moja potreba, ujedno moje suprotstavljanje, moj otpor i moja borba, moj duboki naklon umetniku, čoveku, moje hvala i neizmerno žalim. Toliko najmanje mogu da učinim, kada već više, bolje, ne umem i nije mi dato. Ćutala sam o tom sopstvenom hodočašću i nebojši, osjećanjem za dostatnost mere, zbog načina na koji sam saznala zašto odlazi, baš on koji se svojom suštinom najupornije opirao. Iskrenost takvog prijatelja uzdaruje se dostojanstvenom čuvarnošću prema poverenom, nikako drugačije. Nalet emocija, negodovanja, besa koje je ta vest izazvala, susprezala sam dugo u sebi, poštujući Nebojšino ćutanje. Sad javno prekidam ćutnju. Obavezuje me svest o veličini vrednosti onoga što se nikada ne sme izdati. Nebojša, sobom već velik, prestaje da ima jedno ime, postajući paradigma ovdašnje opštosti. Gromoglasno, bahato, nevaspitano, prosto, najjavnije moguće sasuto nam je u lice. Šta će nama istina, znanje, umeće? Šta će nam kultura, pozorišta, muzeji? Šta će nam umetnici, arhitekte, inženjeri, nastavnici, učitelji? Tamo neka intelektualna elita što samo izneverava gromoglasnike. Oni nam i onako svakodnevno najgromoglasnije dokazuju da ovde u stvari narod treba zameniti. Ćutanje me umalo ugušilo nakon izvođenja mjuzikla Jadnici. Izdaja je došla posle. Ni ovog puta neću da govorim o predstavi. Hoću o njenom ogledalu, ne pristajući. Veliki Viktor Igo napisao je Jadnike 1862. godine. Posle potrošenih više od veka i po, kao da nismo ništa naučili od toliko puta ponovljenog. Evo nas gde se i dalje vrtimo po limbu, oko večitog istog. Zar ne, češnjeji šisterija i uvaženi mister Nušiću? Sa mog sedišta u zadnjem redu imala sam pregled čitave sale. Gledalište je bilo ispunjeno do posljednjeg mesta i nadodato unetnim stolicama. Veseli me broj mladih, svuda su oko mene. Ima i dece, zauzeli su dobrih 5 redova. Negovana, pažena, mažena, deca, rekla bih 7. i 8. razred osnovne škole. U sebi hvalim njihove profesore. Ishodište svake nade u moguće bolje je u mladosti potonjih ljudi. Svetla se gase, uvodni taktovi Jadnika počinju. Orkestar moćno zvuči, jasno čujem to i radujem se. Scenografija je svedena, vrlo maštovita. Prvi tuti obećava, solisti potvrđuju da je svako ko je trebalo dobro uradio svoj posao umetnički i ljudski pošteno. Mjuzikl je moguće najzahtevnija pozorišna forma. Na taj trenutak zaborava, okrepe i zanosa koje mi pozorište uvek donese, predajem se uživanju. Ali u uglu oka nešto mi smeta. Opirem se to da primetim pred delom Igoa u muzičkom pročitavanju Bublila i Schönberga. Mjuzikl se izvodi u originalu na engleskom jeziku. Nebojša je Jean Valjean, izvođači za njim. Vredelo je svake sekunde. Međutim, otamo negde, onaj plavetni ocijaj uporno kinji, nekoliko skrenem pogled sa scene prema tom nesnosnom treptaju, čini mi se da kvasa poput divljeg tela u svečani polumrak gledališta. Nekoliko redova ispred mene, dovoljno blizu da jasno dogledam, u rukama jedne dugokose devojčice svetli ekran mobilnog telefona. Rutinirano, neverovatno hitro, njeni uvežbani palčevi poigravaju po virtuelnim slovima tastature touch screen ekrana. Ispisuje poruke nekom odsutnom, kojoj nepostojeći tu,
jednako hitro odgovara. Razgovor je očigledno vrlo intenzivan i buran. Toliko predana onom tamo što nije, devojčica sluti i ne osjeća one oko sebe koji jesu. Ljude i događaje na sceni ne vidi jer ne gleda u njih. Možda čuje muziku, bar se nadam. Silno obuzeta onim čega nema pored nje, devojčica je temeljno propustila oba čina, sve tako, postojeći tu, ali ne i bivajući. Sneveseljena, kapitulanski, vraćam pažnju na scenu. Ali povremeno ne mogu dovoljno jasno ni da vidim, niti da čujem predstavu od uskomešanih glavica u redu ispred, od njihovog žamora, upadica, podgurkivanja, kikota, nedvosmisleno su se dosađivali. Dobro, pomislim, to su samo deca, pubertet je čudo, bolje je što su tu nego da nisu, možda će im se jednom svideti, ponavljanjem postati navika, potreba, možda je ovo ipak preozibilni komad za tako mlade godine. Svetla se pale, najavljujući pauzu između činova. Deca veselo odskoče sa sedišta, najzad je ono što nisu želeli prestalo. Nasmešim se jednoj mršavici, oči joj kao usrne. Blago je kažem. Lutko, ako vam je dosadno, što ne izađete sa predstave? Bez trunke oklevanja, nimalo postiđeno, široko gledajući u mene tom srnećom smeđinom, pogledom nevinog pravednika, buduća lepotica iskreno odgovara. Ne smemo od nastavnice da će nam neopravdan. Ja začutim, ustanem i pohitam u holu. Pozorište kao izlišnost, kao prinuda, represija, pretnja, kazna, nastavnica, egzekutor, gospodo roditelji, predsjednici, ministri, sekretari, referenti, uposlenici, građani i građanke Srbije, izvolite račun, izvesno će stići na naplatu. Susret sa Nebojšom nakon izdaje. U osmehu zagrljaju različak plavoj dubini očiju tog čoveka, nalazim toplinu, blagost. I reči su mu iste, kao oduvek. U njima nema ojađenosti, jetkoće, kamoli besa. Ima odmišljene jasnoće, razuma, logike, rešenosti, potpunog mira. Postiđena njegovim mirom, suzdržavam svoju jetkost nad onim što nam je zbilja, svoj bes zbog budućnosti koju porađa našoj deci. Ja sam svoju već ispratila, Nebojša ih ima petoro. Nisam upominjala onu decu na jadnicima. O čemu smo razgovarali, njegovo je da kaže, ako odluči da javno progovori o tome. Izdati jadnici i jadni izdajnici.
Sutra će doći. Da, dragi Nebojša, sve naše Nebojše, sutra će doći. Želim vam svima, silno vam želim, da pronađete taj žuđeni komadić sreće, spokoja, ostvarenja, gde god da morate po njih otići. Nama, ostajućima, još silnije želim da ovde dočekamo isto. Snaga će nam svima biti potrebna. Silina te snage izvire iz jednostavne neminovnosti. Sutra će doći i na današnja gospodo, uprkos vaših trica i kučina, čuli vi to ili ne. Sa više života za sobom nego ispred sebe, ja ne pristajem i ne bojim se. Marko. Jedno pitanje, sve mi pomalo pamet, kad je ušao na svetlo. Jel ova lampa radi? Ta lampa radi retrogradno. Jel ovo što bi sad da pročitam, mi je super da se god se sveta, ali treba bi neko sada mogu da pročitam. Ali ne radi sjelica, jel? Ne radi pregorna sjelica. Dobro. Ali radi, u načelu radi. No dobro. Ovo je malo drugačije, pogledaj pa zato. Raspukli horizont, plutaju dve jedrilice, perspektivi dve tačkice, dve planete, dve orbite, udaljena jedna od druge pedljima, miljama i svetovima. Jedna nasupro druge. Jarboli se ljuljaju pod dahom tropskog vetra, dreme žvalova na rubu sveta. Miran, savršen dan. Po površini vode prelamaju se tirkiz i ultramarin, indigo i modro tamna. More uživa u širini, lepoti, nesputano prostorom, zadovoljno veličinom. Jel može? Smeje se. Kikoće, flertuje, zavodi, namiguje nebu oblacima. Širi svežinu kao rashlađeno vino pred otvaranjem. Bilo bi ludilo ploviti po takvom moru. Upijati svaki zrak sunca, svaku kap okeana, hvatati najmanji dašak vetra. Na privatnoj plaži svetluca sitan, najsitniji pesak kao brašno. Idealan za dizanje peščanih kula, gradova i snova. Ocrtava se trem, bajcovan, ugodne kuće ili vile. Molo dasaka različitih dužina povezuje sa okeanom, deli plažicu na pola. Skoro nečujno zapljuskuje voda o obalu. To ne čuju ni galebovi, ptice sa najboljim sluhom kod morskih ptica. Desno trema, ispod krošnje egzotičnog drveta, spava par ukopanih kamen stena. Ne zna im se poreklo, niti ime, niti otkuda one tu. Na širokom tremu nema nikoga. Samo usamljeni brodski pod koji već dugo niko ne korača i stilska jednostavna ograda. Otvorena drvena klizna vrata su granica spoljašnjeg i unutrašnjeg sveta, trema i dnevne sobe, ulaz sa mora i izlaz na more. Sve odiše mirom, spokojstvom. Fototapet na zidu njene spavaće sobe. Drugačije izgleda na jutarnjem svetlu. Gledam ga, analiziram, ne mogu da spavam. Nije me hteo san. Prevrtao sam se, slušao urlanje januarske košave. Zavijala je kao čopor hijena, kidala je mrak, urlala na tišinu. Ona spava čvrstim snom. Da li odmara telo ili beži u san? Od sebe, pritiska nesređenog života, od gubitka savesti koja je nestala usled učestalih menjanja muškaraca, od fototapeta. Posmatram ženu koja leži pored
mene. Pitam se, nije li ona uzrok moje somnabulije? Ili samo povod? Ne znam ni ko je ona, ni šta hoće od mene, ni šta ja hoću od nje, zašto sam ovde, ni zašto sam ovde zanoćio. Već neko vreme noćim tu, ne spavam. I ja sam stranac za nju. To nas je izbližilo, saznanje da neće boleti i ako sutra neko od nas dvoje ne bude tu. Bliska mi je, a daleka, nepoznata, a znana. Oboje smo uzdržani, hladni, nepoverljivi, odlični glumci u dobro napisanoj predstavi za dvoje. Sve što pričamo, a pričamo non stop, o njenom, mom životu, avanturama, putovanjima, porazima, pokazuje visok stepen manipulacije pod zavesom upoznavanja. A iza te zavese, iza kulisa, ispod tangi i bokserica, krije se potpuna emotivna odsutnost, instant povezivanje, android konekcija. Zato nam i seks jeste tako čulan, animalan, perverzan do srži, lišen dubljih emocija, obojen slatkim, malim lažima, koje služe kao vrhunska verbalna pokrivalica. Ovo nije samo seks, rekla je pre neki dan, dok su u sedećem položaju navlačila na mene. Nije. Rekao sam držeći je za guzove i zabijajući joj prste u analni otvor. Ali znam da jeste. Znam da je to igra. Zavodljiva igra dominacije u kojoj se međusobno uvlačimo. Ti si đavo, ja sam veštica, rekla je. Hrani me, diže u zvezde, podilazi, podmeće, umiljava se. Menja maske na licu, igra sve uloge, izmišlja nova scenarija, sebi mi dala. Samo da me navuče da budem njen visokokvalifikovani rob. Potrošna roba, spremna da se iskoristi, nagoji, uzme u određenoj količini na određeno vreme, potom odbaci, izbaci iz košnice, eliminiše, zakolje. Kao matica odabranog truta. Krevet je naš ring, poprište, predatorska borba dva vampira, koja se ne broji rundama, već brojem usisaja životne energije. Poznat mi je taj obrazac. Seksom peglamo, prespajamo, hendlujemo sopstvene provalije, agresiju koja nas okružuje. Mi smo kentauri, pornoidi, hibridna vrsta Zapada i Balkana, civilizovanog i primordijalnog. Živimo za mentalnu fascinaciju, hemijsku reakciju poludelih hormona. Kres šeme, kombinacije, kombine, tajne veze, seksa sa milfovima, sa klincima, oženjenima, udatima, trojke, seksa više partnera. Koliko muškaraca u ovom trenutku želi da je uđe u gaćice? Koliko ih je na spisku čekanja u inboxu? Sa koliko si još pored mene? Ćutimo o tome. Ali lepo mi je ovog jutra u krevetu pored nje. Ne želim više od toga ili želim da ne želim. Crtež na zglobu desne noge viri ispod bronkastog prokrivača, presijava se kao žaoka. Njene tetovaže su njeni ožiljci. Spolja vizuelne poruke, iznutra bolni rezovi za ceo život. Trajni, a nevidljivi. Prelepi, a tužni. Bol se najviše primećuje onda kada se sakriva, kad se prikvira od svojih, od tuđih, od svačih očiju. Telo joj je intimni dnevnik, obeleženo emotivnim brodolomom, iscrtano egzistencijalnim ranama, šavovima od olupanosti, belezima nestalnog karaktera i znakovima radosti duhovnih simbola koji stoje kao kontrapunkt. Nasukana na obalu, kamen napuko od konstantnih turbulencija koga je more izbacilo na površinu. Uglačan, ostrugan, s frakturama DNK strukture, raspolućen pukotinama, ali u čijim porama i dalje teče životni krvotok. Dragi kamen, sada je samo kamen, hologram nekadašnje celine. Potonuo u ambis, sunovraćen do dna. Shvatio sam to po izrazu lica,
po grimasi u trenucima orgazma. Prožela me energetska jeza njenog bića. Negde duboko, po dnu, u mulju, zarežala je razuzdana, ranjena vučica, otvorila utrobu, otkrila svoju ambivalentnost, svoju polnost i pohotnost, svoju Lilit, ontološku radost i sreću, očaj i bes. Čuo sam fanfare, vapaje, hriske, vriske. Sevno je ponor predamnom, slojevit bezdan, tamna spirala koje se kraj ne nazire. Go šetam po stanu. Hvala, čuli smo autore. Imali nekoliko pitanja za njih? Pa, ako nema, mogli smo sve onda vam pošaljamo mailom. Pa da svako pročita kod kuće, zato smo se sreli da priča. Samo slobodno, neko želi nešto da, da pita ili kaže, a mobilni, ja vas ne oglašavaju na sreću, tako da... Zato onda ćemo morati malo da drugačije pristupimo ovoj priči. Svetlana, imaš li neko pitanje za Marka? Da li imam neko pitanje za Marka? Da. Zašto ta tema? Da. Ja sam od onih ljudi koji veruju da ako hoćeš da pišeš, treba pišeš ono što te boli. A mene ova tema boli. A s druge strane, mi nemamo puno u našoj književnosti romana koji se bave na ovako otvoren način. Premda ne mislim da je to, kako bih rekao, ovo nije ideja da se napravi neki porno roman, pošto uopšte to nije ideja, niti ne imam potrebu za tim, nego prosto da se ispriča jedna ljubavna priča, koja možda i nije ljubavna priča, ili koja možda ideja o ljubavnoj priči. A šta to u ljubavi boli? Pa možda nemogućnost. Čega? Pa davanja. Jer, kako bi ti rekao, ovo nije priča samo ljubavi. Ja sam to napomenuo na početku, da je to priča o intimi koja ne mora uvijek da bude ljubav. Drugo, mi živimo u jednom svetu koji je prilično poremećen, a ja se ne bojam da pišem o toj poremećenosti. Zato što je iza te poremećenosti takođe postoji neki vapaj za ljubavlju. Ovi junaci na svoj način takođe žele to. Ali se prosto ne stide da pokažu svoje, kako bi rekao, svoju unutrašnju energiju. I književnost, ako želi da bude književnost, treba da se napaja na onim njenim suštinskim izvorima. A to je bol, jer istorija književnosti, istorija boli. Interesantno. Pretpostavljam da je sada dala onima neko pitanje tako za je, mene. Tako je, tako je, to viš kako pobeći. Što bi rekla gospođica, ajde, pucaj. Otkud ovo sa Dugulićem? Premda, ja znam da ti njega poznaješ, ali nisam znao da si toliko povezana sa njim. Hoćeš ti pročitam prvu rečenicu? Ne znam, ali nisam imao utisak da si bila toliko povezana sa njim. Glumca Nebojšu Dugalića upoznala sam tokom zajedničkog rada na predstavi pre 6 godina. Znam, ali ovo što si napisala kao da si ga znala ceo život, malo. Od tada upoznajem i čoveka Nebojšu Dugalića, učenog, mudrog, dostojanstveno vrlog, nadasve plemenitog, onog od retke sorte. Nije tu Nebojša sobom bitan, osim onoliko koliko je bitan. I baš zato što poznajem čoveka onoliko koliko ga poznajem, a to je u skladu sa decentnim, toplim prijateljstvom i njegovim porodičnim okolnostima, a za nekoga ko se u ova doba hrabro otisne u avanturu da bude roditelj 5 dece, to zaista jeste jedan krupan životni čin. I tako ga upoznajući, stvarno sam stekla utisak da je čovek od retke sorte, ali nije on ovde bitan. Ljudi od retke sorte, verovatno svako od vas zna ponekog čoveka retke sorte.
i tu je poenta na retkoj sorti. I zaista neko ko ima 45 godina i ko je toliko dao i toliko još može da da, prisiljen je da prosvoji životni tok promeni u ovom smeru. A znam da je od onih ljudi kojima je to najmanje bila namera i zaista se tome opirao. E, kada smo dotle došli, nad tim književnost ljudi ne smeju da ćute. Slažem se. I ja moje nećutanje izražavam na način koji je meni imanentan književnošću. Pretpostavljam ekonomisti kroz ekonomiju, pravnici kroz prava, lekari lečeći, svako u svojoj oblasti. I poenta ove priče je u nepristajanju i neprihvatanju onoga što je nametnuto i dato, a što će proći. Ali ne zbog toga što, odnosno sutra će doći, Andrić kaže i to će proći. Sutra će doći. Zato što u današnjem obdelavanju života kakav je važeći, propisan, preovlađujući od onih koji to mogu da nametnu, to sutra je već u klici. Sami će ga roditi. Mislim da, ako se ne razumemo, ajte još malo. Da li neko sada želi da se uključi u razgovor? Ja bih htio da dam jedan komentar. Sam. Oko god teme bile potpuno različite između dva rukopisa, zapravo oba mi se čine kao jedna vrsta monodrama. Jedan monodrama sam sa sobom, a drugi monodrama sam sa svojim besom, frustracijom, koja u suštini meni se čini, bar pogotovo onaj prvi deo, da je to jedna ogromna borba sam sa sobom i svojim osjećanjima, gde je tu taj odnos intima zapravo samo objekat. I ono što mi se jako svidelo i gde ja vučem paralelu između te dve priče, svaka ima neku svoju frustraciju, gde je objekat, ovde je objekat autodestrukcija svog mentalnog stanja, a u drugoj je destrukcija jednog odnosa koji bi, kako što smo videli u kolegijskim filmovima, trebao bude Neža Leti, Ivan Roze, tako dalje. Stari tako je u hobijski film. Da, u stari hobijski film. Ali hoće kažem, sviđa mi se što su zapravo, kogod da su potpuno različite teme, se zapravo dosta fino uklopile su obe onako, monodrama. Istorija književnosti, istorija bola. Ja. Još neko? Ja bih htela da se zahvalim posebno Svetlani za prvi deo, ne znam kako piše, a posebno za drugi deo. Kad je doprla vest do mene od Udoviću, mi smo imali super ja čast da ga upoznamo preko tebe, baš preko tih predstava, i dovoljno je jedan put sresti takvog čoveka i da totalno shvatiš zato što je jednostavan kakav jeste. Bila sam u nekom besu šta se to događa, pomislila šta sad može da se uradi. Da li da udarimo nekog pa kažemo, ej, pa čovjek treba da ima nacionalnu penziju, ali tu je onako jedna, kažem, vodena zavisa bez od mene, od sigurnosti da on nikada ne bi prihvatio, ali ništa da se ne zbije. Jer će on otići. To morate ne više da pitate. Ma, ne, ali sigurno je tako. I mnogo. Ja sam ovde htela da problematizujem jednu stvar i da o tome govorim. Eto i Nebojša, ja moramo da imamo neka imena, ali možete staviti bilo koje. Da, svi smo Dugalići, to je to. Da, je svi. Da. Ebdo. Dobro, ako više niko ništa ne želi da kaže ili da pita, ostaje da ovo što smo večera čuli kao rukopise, čitamo kao knjige, nadam se uskoro, i da time, jel, ovo je bio uvod
a ono pravo tek sledi u papirnoj obliku. U svakom slučaju... Hvala Marku na podsticajnom društvu, hvala vama na strpljenju. We will join in our crusade, da. Kako kaže. Hvala vam još jedan. A da. Tek sam se plašila da si otišla u potpuno nekom drugom smeru i da mi više nećemo imati priliku da živimo ovako jedno veče i jako se radujem i ja. Ništa, hvala učesnicima, hvala svima vama na vremenu i pažnji.